una omiljena pića. Omiljeno piće? Rakija, samo rakija. Isključivo rakija, isključivo domaća. Možda i idem iz džedova, ne pravim problem, ali mora da bude neki liker aronija, vrnjina za šećer, za pritisak, više zdravstvene, sam rekao, medicinska cina, Veoma si energični. Ljudi, ajmo kratko pa da pređu tamo. Da li ćeš večeras popiti možda koju u čašici više? Ne, ja ne pijem drugi dan. Moram da te pitam, sama. Kako sada nakon da tvoja karijera, pošto je već duži period tvoja sestra, tvoja menadžer, mi zadužena za sve? To je ključ uspeha. Hvala ti puno, Radole, provoči. Hvala.